Ono što je važno jeste da shvatite da vaš um nije taj koji ima kontrolu. Kontrolu nad vašim umom imate vi. Kontrolu ima ono više ja. Sada možete da prestanete da mislite na stari način. Kada staro razmišljanje pokuša da se vrati i kaže da je toliko teško promijeniti se, uzmite mentalnu komandu. Kažete svome umu, sada sam izabrao da verujem da meni postaje lako da pravim promjene. Može da se desi da ovaj razgovor sa vašim umom vodite više puta pre nego što on prihvati da ste vi glavni i da stvarno mislite ono što kažete. Zamislite vaše misli kao kapi vode. Jedna misao ili jedna kap vode ne znači mnogo. Ali dok stalno ponavljate misli, prvo primećujete mrlju na tepihu, onda baricu, zatim baru, a kako te misli nastavljaju da se roje, mogu da postanu jezera, a konačno i okean. Kakav okean stvarate? Zagađen, otrovan i nepodoban za kupanje ili kristalno čisti plav koji vas zove da uživate u njegovoj osvežavajućoj vodi? Ljudi mi često kažu, ne mogu da prestanem da mislim o tome. Ja odgovaram, možete. Setite se koliko često ste odbili da mislite pozitivno. Samo treba da kažete vašem umu da je to ono što ćete da radite. Morate da odlučite da nećete više da razmišljate negativno. Ne kažem da treba da se borite sa svojim mislima kada poželite da promijenite stvari. Kada negativne misli navale, jednostavno recite, hvala vam. Na taj način ne poričite ono što je tu, ali i ne trošite svoju moć na negativne misli. Kažite sebi da više nećete da se predajete negativnosti. Želite da stvorite drugačiji način razmišljanja. Ponavljam, ne morate da se borite sa svojim mislima. Prihvatite ih i idite dalje. Nemojte se daviti u moru sopstvene negativnosti kada možete da plovite po okeanu života. Vi ste predodređeni da budete divan izraz života, pun ljubavi. Život je čekanje da mu se otvorite, da se osjetite vrednim onog dobrog što vam je namenio. Mudrost i inteligencija svemira su vam na raspolaganju, a život je tu da vas podrži. Verujte moći u vama. Ako se uplašite, pomoći će vam da se usresredite na vazduh koji utiče u vaše telo i ističe iz njega. Vaš dah, najdragocenija supstanca vašeg života, dat vam je neograničeno. Imate ga dovoljno da vam traje sve dok živite. Vi tu dragocenu supstancu prihvatate bez razmišljanja. Sada je vrijeme da učite o sobstvenoj moći i o onome što ste sposobni da učinite. Zađite u sebi i pronađite ko ste. Mi svi imamo različita mišljenja. Vi imate pravo na vaše i ja na svoje. Bez obzira na to šta se dešava u svijetu, jedina stvar na kojoj treba da radite jeste da utvrdite šta je dobro za vas. Morate da se povežete sa svojim unutrašnjim vodičem, zato što je to mudrost koja zna sve odgovore. Nije lako slušati sebe dok vam je prijatelji i porodica govore šta da radite. Svi odgovori na sva moguća pitanja koje ćete ikada postaviti nalaze se u vama. Svaki put kada kažete ne znam, zatvarate vrata ka sobstvenoj unutrašnjoj mudrosti. Poruke koje dobijate od svog višeg ja pozitivne su i pune podrške. Ako počnete da dobijete negativne poruke, onda radite iz ega i sa nivoa vašeg ljudskog uma, pa čak možda i svoje mašte. Iako vam pozitivne poruke često stižu kroz maštu i snove. Podržite sebe tako što ćete načiniti prave izbore.
Kada posumnjate, zapitajte se. Da li je to odluka koja sadrži ljubav? Da li je ovo sada dobro za mene? Kasnije, za dan, nedelju ili mesec, možda ćete doneti još jednu odluku. Ali treba uvek da postavljate sebi ova pitanja. Dok učimo da volimo sebe i da verujemo svojoj višoj moći, postajemo zajedno sa beskrajnim duhom stvaraoci svijeta ljubavi. Naša ljubav prema sebi samima pretvara nas iz žrtve u pobednike. Ta ljubav privlači divne iskustva. Da li ste ikad primijetili kako su ljudi koji se osjećaju dobro u sebi prirodno privlačni? Oni obično nose u sebi nešto što je jednostavno divno. Srećni su u svom životu. Sve im dolazi lako i bez napora. Ja sam odavno naučila da smo prisustvo, moć Boga i ja jedno, znajući da mudrost duha i njegovo razumevanje žive u meni i ja sam onda božanskom rukom vođenja u svim svojim vezama sa drugima na planeti. Kao što su se sve zvezde i planete u svojim savršenim orbitama, tako sam i ja u svome božanskom pravom redu. Možda sa mojim ograničenim ljudskim umom ne razumem sve, ali ipak na kosmičkom nivou znam da sam na pravom mestu, u pravo vreme i da činim pravu stvar. Moje sadašnje iskustvo je most ka novoj svesti i novim mogućnostima. Ko ste vi? Šta hoćete ovdje da naučite? Šta hoćete da predajete? Mi svi imamo jedinstvenu namenu. Mi smo više od ličnosti, problema, strahova i bolesti. Mi smo mnogo više od naših tela. Mi smo svi povezani sa svakim na planeti i sa celim životom. Mi smo svi duh, svetlo, energija, vibracija i ljubav i svi imamo moć da živimo svoj život sa namenom i značenjem.